U Sokobanji, podno planina Rtanj i Ozren, jednoj od naših najlepših i najposećenijih banja, letnja sezona počela je sredinom maja i po rečima direktora turističke organizacije Sokobanja, Ljubinka Milenkovića, njihovim parkovima trenutno šeta oko 4.500 posetilaca. Očekivanja u turističkoj organizaciji su da će ove godine biti mnogo više turista nego prethodnih, te zbog toga spremaju posebno bogat program za kulturno leto. Prema nekim najavama i prvim prognozama biće zaista dosta posetilaca i tokom turističke sezone i koji će pratiti direktno banjsko kulturno leto koje traje 100 dana i ostale tradicionalne manifestacije kao što su Zlatne ruke, Sveti Jovan Biljober i naravno 52. po redu festival Prva harmonika Sokobanja koja će se održati u avgustu u mesecu. Jedna od glavnih atrakcija za porodične ljude sa decom je akvapark, kroz koje je za dve godine prošlo više od 200.000 posetilaca. A od ove godine klinci će uživati i na akvatauru u dečijem bazenu. Renovirani amam, star 5 vekova, nudi nezaboravno opuštanje na tradicionalan način, dok su gostima wellness centra Soko Terme na raspolaganju bazeni sa toplom banjskom vodom, parna kupatila, masaže i sve to u samom centru grada. Sokobanja, rekao bih, ima sve što jedno kontinentalno turističko mesto može da ima. Ima 4 planine, ima reku, ima 2 jezera, ima termalne i mineralne vode i svakako veoma čist vazduh. To je ono što Sokobanju čini poželjnom turističkom destinacijom. I šta reći više osim dođite i posetite Sokobanju, zeleno srce Srbije.